Serena, Sally, gde ste društvo? Pitam se gde su. O, ko je to na vratima? Idem da vidim. Ko je to? Mogu li da vam pomognem? Zdravo, zdravo! O, vratila si se! Skloni se! O ne, pohlepna baka se vratila! O, baš je vruće ovde! Gde si, Dima? Uzmi! Hajde! Tatiljo, šta radiš ovde? Gde su Sally i tata? O, ne brini za svog tatu i Sally. Ja sam došla tebe da vidim. Idi, skuvaj mi nešto. Jako, jako sam gladna. O, okej, dadiljo. O, kuća je tako lepa. Sviđa mi se ovde. Okej, banana i pecivo. Šta dadilja radi u moje kući? O ne, gde su Sally i tata? Okej. Hajde, gladna sam. Okej, dolazim. Okej, dadiljo, donela sam ti đevrek sa krem sirom i bananama. Šta? Banane? Krem sir? Ne sviđa mi se ovo. Želim malo čipsa i kolačića. Ti znaš šta? Evo, idi. Okej. Ali, dadiljo, pecivo sa krem sirom i banana su veoma zdravi za vas. Ali, ja sam zdrava. Ne treba mi ova hrana. Idi, donesi mi čips i kolačiće. Okej. Dobro, dadiljo, evo ti je čips kao što si tražila. U redu. To je ono o čemu ja pričam. E, daj mi malo. Idi. Okej. A, želim da uzmem svoj čips i da gledam svoju seriju na miru. Ovaj momak je super zabavan. O ne, napravila sam mnogo nereda. Gde je ta devojčica? Dima, Dima! Dima! Da, dadiljo, šta želiš sad? Napravila sam veliki nered, tako da moraš da ga odmah očistiš. Kakav veliki nered? Oh, no! O ne, prosila si toliko čipsa po podu. O ne, moram da očistim. U redu, obavezno sve očisti. Prošetaću malo napolju. Šetnja! Okej. O, kako volim ovo. Ovde je tako lepo. Sviđa mi se. Obožavam ovaj sneg. Dima! Dima! Da, šta nije u redu? To nije smešno. Odmah počisti ovaj sneg. O ne, u redu, odmah se vraćam. Čekaj, dođi vamo. Treba mi tvoja pomoć. Idi odmah očisti sneg. Okej. Znate šta, držala sam situaciju pod kontrolom. Imam sjajnu ideju. Okej. Jako sam bolesna. Šta? Kašlješ? O, ti si bolesna. O, ne! Da, uspelo je. Da, pobegla je, konačno. Želim jezivu dadilju u svojoj kući. Šta?
I sam vas videla, narode. Ćao društvo, nadam se da ste uživali epizodi. Ne zaboravite nam dati jedan veliki lajk i pretplatite se. Ćao! Idem da proverim gde su Sali i tata. Ćao, pohlepna bako!